Košarkaši Dunava i Starih Banovaca su nakon tronedeljne pauze zbog aktuelne situacije sa koronavirusom i velikim brojem pozitivnih igrača nastavili takmičenje u Admiral Bet Košarkaškoj ligi Srbije pobedom nad Metalcem iz Valjeva 84-74, iako prvo poluvreme nije predviđalo takav ishod. Starobanovčani su dobro počeli utakmicu, poveli sa 17-8 i od tog trenutka kao da su stali. Gosti iz Valjeva ih prestižu i u drugoj četvrtini završavaju sa 43-26, zahvaljujući boljoj odbrani gde je Dunav bez rešenja za napad i sa lošim procentom šuta. Mi smo prvo poluvreme igrali nešto slabije, nismo poštovali dogovor iz slačionice, ali smo u drugom poluvremenu skupili se, smogli snage i počeli bukvalno da letimo po terenu, što pokazuju i asistencije. Imali smo u prvom poluvremenu dve asistencije, dok smo na kraju završili sa 14. Mi smo se nakon dobrog prvog poluvremena upustili i odigrali jako lošo drugo poluvreme koje smo izgubili, a bilo je poluvremeno 17 za nas, na kraju 10 za Dunav. Drugo poluvreme, druga slika na terenu. Serijom od 8-0 Dunav se vraća u igru početkom treće četvrtine. Bržom igrom u napadu i odbrani, nošeni domaćom publikom, sustižu Metalac, a potom prelaze u vođstvo koje održavaju do samog kraja utakmice i konačnih 84-74. Jednostavno ne znam šta se desilo. Posle prvog poluvremena gde smo imali jako dobru igru, gde smo kontrolisali rezultat u potpunosti i gde smo sve išlo kako treba, drugo poluvreme smo izašli bez energije. Da li smo mislili da je utakmica gotova i da je završena i da će to lagano se desi. Naravno, s druge strane, protivnik koji nije to dozvolio i koji je izašao da da sve od sebe. I mi smo imali problema zdravstvene prirode, teško smo i onako traljavo trenirali zbog brojnog stanja, međutim na kraju smo, da kažemo, u nekih 27 minuta utakmice stvarno pokazali želju, volju, čvrstinu, tako da ovo sve ima smisla. U narednom kolu popularni Alasi gostuju ekipi Slodesa u Beogradu, a Metalac na svom parketu dočekuje ekipu Zlatibora.